Pa šta reći, mogu da kažem da je bila jedna veoma teška utakmica, da obe ekipe su igrale čvrsto, kako mi tako i oni, i što najbitnije na kraju, dali smo ta dva gola za njih 10 minuta i obezbedili sebi pobedu koja je vrlo bitna za nas i za sve koji su gledali, za naš narod i za sve ostalo. Ukazala ti se šansa i pre tog prvog gola, možda je bio potez više? Pa jeste, ja sam teo da iskontrolišem lepo, da namestim da na šut, video sam da mi igrač, njihov odbrani igrač dolazi sa strane i hteo sam da budem siguran da je šutnem, ali pobeglo mi. Nažalost, ali najbitnije, kao što sam rekao, smo pobeđili. Nije mogao slađi povratak u reprezentaciju? Pa sigurno da posle dugo vremena tu sam opet i stvarno sam srećan što sam se vratio i što smo pobeđili. Hvala. Kako bilo na trenutku, kako izgledalo to, s obzirom da su mnogo pričali o atmosferi, a nije dovoljno tako, bar sa tribina, jel? Pa mogu da kažem da je bilo stvarno korektno i sa jedne i sa druge strane, da je bio dobar čvrst fudbal i bili su korektni i njihovi igrači kao i naši, tako da pobedio je fudbal na kraju, što je najbitnije.